U julu su bile aktuelne potvrde o primanjima u domaćinstvu koje su izdavane za učeničke domove. Sredinom septembra istekao rok za potvrde potrebne brucošima za studentske domove. Rok za podnošenje zahteva za uverenja o prihodima potrebnim za učeničke kredite i stipendije ističe sutra. Većinu potrebnih dokumenata opštinska služba za obrazovanje preuzima preko e-uprave. Ono što je u tom delu mali vid opterećenja je zapravo što različite službe, imaoci podataka, na različitom dinamikom dostavljaju nama podatke koje mi tražimo, tako da imamo situaciju da sada recimo prosečni period izdavanja uverenja bude 3-4 dana, nekada smo to, kada su stranke same donosile uverenja, obavljali za 15 minuta ili pola sata. U tom smislu ja apelujem na naše sugrađane i na stranke da pravovremeno planiraju, znači studente, da pravovremeno planiraju, podnesu odgovarajuće zahteve našoj službi ovde za obrazovanje, kako bi mi imali vremena da prikupimo podatke od uprave prihoda, od katastra i drugih imaoca podataka i na vreme izdali odgovarajuće uverenja koje su im potrebne. U zahtev za uverenje o prihodima učenici i studenti treba da predaju i dokumenta koja nisu u javnoj evidenciji. To su prihodi, odnosno prihodi od roditelja, od zanatske delatnosti, prihodi evidencije, da li su nezaposlena lica, da li imaju neke prihode po tom osnovu. To su, znači, ono što su lični podaci, to mi ne možemo da prikupimo, a ostale podatke koje postoje u javnim evidencijama na osnovu izjave koja se zapravo potpisuje uz sam ovaj zahtev za pribavljanje uverenja, mi pribavljamo po službenoj dužnosti. Za razliku od učenika, studenti imaju još vremena za podnošenje zahteva za uverenja o prosečnim mesečnim primanjima u porodici, jer rok za prijavljivanje na konkurse za studentske domove, kredite i stipendije ističe 31. oktobra.